Koliko su prirodni preparati dobri za kožu i kosu, čućemo od Maje Kovačević, koja je inače farmaceut, a bavi se pravljenjem različitih sapuna, krema i još svašta nešto imamo tu što nam se nalazi ovdje. Dobrodošla, Majo. Bolje vas našla. Eto, ja sam na samom početku rekla da se vi bavite tim prirodnim nekim preparatima, pravite razne sapune, kreme za lice, za celokupnu kožu, ili tako? Da. Kada ste počeli da se bavite ovim poslom? Pa ovim poslom sam počela se bavim pre 7 godina. Ideja je nastala tako što sam, već sam radila u apoteci, međutim meni nisu odgovarale te kreme, imala sam problem sa suvom kožom i onda sam tražila to neko prirodno rješenje. I naravno, tražići na internetu, naišla sam na sapun i onda sam napravila svoj prvi ručno rađeni sapun. Međutim, kad sam ja vidjela koliko je on dobar za kožu, onda sam krenula da istražujem i da radim na drugim proizvodima, pa su nastale kreme, losioni, pilinzi, tako da danas imam oko 23 proizvoda. Eto, kada ste rekli sada prvi sapun, inače ja vas pratim na Facebooku, Instagramu, to i gledala sam, da sam se i nasmijala. Izbacili ste kada ste uradili prvi sapun, kako je to tad izgledalo i sad već posle koliko vremena, kako izgleda sad, koliko je bilo teško da napravite prvi sapun? Pa trebalo mi je prvo oko godinu dana da skupim novac za materijal koji mi je bio potreban i za opremu. Znači, godinu dana. Pa godinu dana istraživanja, učenja na internetu, u literaturi. I onda, taj prvi put kad sam pravila, toliki je bio strah, jer vi ne znate, dok ne završite sapun i ne izvadite sapun iz mase, vi ne znate da li je uspeo. Onda sam taj strah, pošto se radi sa kaustičnom sodom, i baš je bila ono psihička i fizička priprema ono par dana pre. Međutim, kad sam ja njega izvadila iz kalupa i kad sam bila da je to sve lepo ispalo i da je uspjelo, ja sam bila presrećna. I to je bila neka prekretnica u mom životu da se ja zaljubim u te proizvode i onda je to tako krenulo. Mislim, bitno je da se razbije taj strah, nije to ništa toliko bilo strašno, jeste bilo zahtevno, ali od tad, evo i danas danju, ja uživam dok radim sapune i tu nekako mogu da ispoljim tu svoju kreativnost. Eto, ovo je sada ipak neko moderno doba. Žene se okreću nekim preparatima koje mogu da kupe u parfimeriji, u apoteci, ali da li su se ipak nekako okrenule opet više tim prirodnim ili idu na ono što se reklamira na televiziji, što ipak nije prirodni preparat, ako ćemo iskreno govoreći? Znate kako, primijetila sam u posljednje vrijeme, jako me raduje, širi se svijest o prirodnim proizvodima i o prirodnoj kozmetici. A šta je u stvari prirodna kozmetika? To je zdrava kozmetika, zdrava varijanta kozmetike, nešto što vam neće štetiti, a pritom će biti odlično za kožu, oporavit će vam kožu. I prirodna kozmetika je recimo u našoj zemlji trenutno u povoju, u razvoju. I prosto mi se javljaju žene koje su već svesne da ti komercijalni proizvodi štete. E sad, zašto štete? Zato što sve što nanesemo na kožu u roku par minuta se nalazi u krvotoku i onda ide dalje do ćelija, do organa. E sad, ako vi u jednom proizvodu imate pa bar jednu materiju, aktivnu supstancu koja je kancerogena, onda možete misliti kad nanesete tu kremu pa je nanosite svakodnevno, šta će da se desi. Prosto, ili recimo može da se odrazi na kožu, može da izazove suvoću kože, alergije i čak dolazi i do hormonskog disbalansa. E sad, žene kroz praksu su videle da ili prosto im ne odgovara, ne hrani kožu, ne daje te rezultate koje obećavaju recimo na reklami. I onda su prosto krenule da traže neko alternativno rješenje. Tako da su videli... To su našli u ovome. Da, jeste, u prirodnoj kozmetici. I zašto sad prirodna kozmetika je u razvoju? Zato što su sirovine koje se koriste za ove proizvode biljnog porekla. Pa evo ovdje, recimo, ovo su ručno rađeni sapuni. Ja njih izrađujem od ricinusovog, kokosovog, maslinovog i palminog ulja procesom saponifikacije.
Ovo su šumeće kugle, bad bombs. I to mi je uvek bilo zanimljivo, izvinite Maja što vas prekidam. Kako reaguje to kad se ubaci u vodu? Pa, pošto šumeća kugla u sebi sadrži sodu i onda dolazi do reakcije između sode i vode, stvara se taj ugljen dioksid i stvaraju se ti mehurići. Bude jako zanimljivo, ona onako šušti i može da se koristi kao recimo kupka za stopala ili recimo kupka za kupka u kadu da napravite, pa opuštajuću kupku recimo u svom kupatilu. Ovo su također ti sapuni, ovo je ova šumeća kugla. Majo, eto, pričali smo što imate sve u ponudi, pa evo, vi ste nešto doneli. Šta je, na primjer, ovo i jel možete da nam kažete kako se koristi? Može, to je serum za lice. Sa serumi, šta su u stvari serumi, oni su, to su proizvodi koji imaju veću koncentraciju tih hladno ceđenih ulja. Tako da je dovoljno kap, do dve kapi uveče naneti na lice i da bi se koža ishranila. Ovaj konkretno deluje i protiv bora, zateže lice, povećava elastičnost kože. Ovdje imamo još nešto za bore, koliko sam ja čula, ali tako da je? Jeste, to je anti-age krema sa uljem smilja, to je besmrtna biljka koja odlično deluje na kožu, na regeneraciju kože i također protiv bora. I ima hijaluron u sebi, znači popunjava te nivoje hijalurona u koži, u dubljim slojevima kože. Tako da sa ovom kremom bude onako, osveži se koža, bude svežiji ten, zategnu se bore i lepo prija onako fina bulja. Sada ide to zimski period, je krenuo, mi ovdje imamo balzam za usne. Jeste, balzami su isto odlični, jeste. To mogu i deca? Da, apsolutno mogu deca, on je sa jojobinim uljem, lepo hrani kožu, ako su ispucale usne, onda također oporavlja kožu i štiti kožu od vetra, od hladnoće. Eto, to svi možemo da koristimo sada u ovom zimskom periodu. Jeste, naravno ima balzam, recimo balzam ili melem, on je isto super za suvu kožu, za ispucalu kožu. E sad za ekcem i za psorijazu, ja to pravim po drugačijem sastavu, ali je ovaj recimo idealan za suve ruke, za suvo lice, za pete, za laktove i uopšte da se zaštiti koža od ovih. Znači pravite meleme i za psorijazu, jel imaju ljudi dosta problema sa tim? Ne, sve više. Sve više imaju problema zato što ima tu, to je sad povezano malo i sa ishranom, onda previše hemije. I kućne hemije i pretrpani smo sa hemijom, mislim da ima veze i sa tim. Tako da se to odražava na kožu također i hormoni i stres. Ljudi kad su pod stresom, onda se ispoljava negativno na kožu i onda dolazi do tog pucanja kože, osipa, do svrapa. Tako da ja pravim melem za psorijazu i za ekcem koji se odlično pokazao kako i za odrasle, tako i za decu. Što mi je jako drago, zato što u suštini te osobe koriste kortikosteroide, ali oni nisu dobri na duže staze, oni se koriste do 7 dana i čim prestanete da ih koristite, vama se vraćaju simptomi. Međutim, oni te svoje aktivne materije ispoljavaju, znači dalje unutra u organizam, pa prave tu neke štetne posljedice. Po meni je bolja opcija mele mazati svakodnevno 3-4 puta da se održava taj hidrolipidni balans kože, da se koža regeneriše, da se obnovi, a opet s druge strane povesti računa i o ishrani, šta se unosi u svoj organizam. Ne možete da budete na brzoj hrani i da očekujete da imate lepu i zdravu kožu. To jeste, ja imam dosta pitanja za vas, ali ajde, idemo polako. Sljedeće pitanje jeste, nažalost, deca, rekli ste što je verovatno povezano sa tom ishranom, jer oni se, nažalost, hrane, stvarno sve ide brza ishrana, ta brza hrana u školi, treninzi, ali opet posle treninga kupe pljeskavicu, kupe neko pecivo. Mnogi od njih imaju problem sa licem, bubuljice, ti neke akne veće. Je li imate nešto što njima može da pomogne i eto, čisto neki savez za sve njih, kako treba da žive i šta treba da koriste kako ne bi imali te probleme? Pa ovako, znate šta, prvo moraju roditelji da stvore svest o tome. Ja znam da su roditelji zauzeti,
ali mora da se obrati pažnja. Prvo, šta deca unose u organizam, šta jedu, koliko tečnosti piju, koliko vitamina, minerala kroz voće i povrće, fizička aktivnost, sve je jako bitno. Zatim, primećujem kod mladih devojaka da koriste jako tešku šminku, to su ti teži puderi, oni kameni puderi, maskare, šta se već ne, međutim šta je problem tu, dešava se da one uopšte ne znaju da vode brigu o svojoj koži tako što će je čistiti. To mora da se čisti, ja to stalno napominjem u svojim objavama. To vam je prvi korak do zdrave i lepe kože, negovane kože. Ne vredi, ne znam, lepa šminka, mislim dobra šminka, dobro ste našminkani, a ispod je osip. Da. Jel shvatate? Znači, mora da se čisti lice losionom ujutru i uveče, uveče da se skida šminka. Zatim da se radi peeling 2 do 3 puta nedeljno, u zavisnosti od tipa kože. Sa tim se skida taj površinski mrtvi sloj kože i onda koža prodiše. I naravno, hidratantna krema. Ja sad imam losion i ovu kremu protiv akni i peeling za tinejdžere. I onda kada sam ja u komunikaciji sa njima, ja njima sve lepo, detaljno, ovo što sam vama sad rekla, objasnim. I onda oni kao, aha, to je to. Tek tad shvate da pogrešno rade, samo ih treba upravljati i onda bude sve pod kontrolom. Onda ne dolazi do tih nekih težih oblika, recimo. Eto, ja kao mama jednog malog dečaka, u stvari 2 mala dečaka, jedan dečak mi je jako nemira, pa da li postoji to nešto kod nas, svih u kući, što možemo na brzinu da napravimo, ako se opeku negde ili tako nešto se desi, da možemo da ublažimo to, a da ne bude to neka krema koja opet nije u potpunosti prirodna? Ne morate uopšte da pravite. Možete da kupite u apoteci etarsku ulje lavande. To vam je po meni broj 1 protiv opekotina. Kada se desi opekotina, ja sam to probala na svojoj koži i na koži dece i ono mi je stalno tu. Kada dođe do opekotine, opekli se na peku. Samo malo isperite vodom, prosušite i nakapajte par kapi na to mjesto gde je opekotina, gde se opekla. Neće doći do opekotine, odmah će se povući upala, nestaće bol, neće se stvoriti plih i neće ostati ožiljak. Tako da, možete recimo i kantarionovo ulje, ono je isto dobro. Možete da napravite neki melem sa voskom i kantarionovim uljem, ali nema potrebe, zato što je stvarno etarsko ulje lavande po meni najbolji izbor kao prva pomoć kod opekotina. Majo, meni je bilo jako prijatno, eto za kraj, čisto neki savjet, znači za sve, da se okrenemo tim prirodnim preparatima. Mislim, iz celog ovog našeg razgovora da su svi shvatili da možda će nam duže trebati dok koristimo prirodne, ali ćemo imati bolji efekat i dugotrajnije. Tako je. Jel tako? Sam dobro razumela? Jeste, efekat je sporiji. To je razlika između ove dve kozmetike. U komercijalnoj kozmetici imate blic efekat. Znači, vi počnete koristiti kremu i evo, posle par dana, evo odmah, efekta koža blista, sve super, međutim, kako vreme prolazi, taj efekat nekako posustaje i nestaje. A kod prirodne kozmetike je efekat sporiji, ali dugotrajni. Znači, treba vremena, bar do 2 do 3 nedelje da koristite proizvod da bi se ispoljio taj prvi efekat. Kako dalje koristite, sve je bolje. Vaša koža je lepša, svežija, sa tim mladalačkim tenom. Tako da, moja poruka za kraj i moj savjet, a naročito za žene, naših godina, one su u stvari moja ciljna grupa, pošto one vode brigu i o svojoj koži i o koži svojih ukućana, da stvarno povedu računa kad kupuju proizvod, da li za sebe, da li za decu, da povedu računa o sastavu proizvoda. Na internetu imate sve, piše o štetnosti svih materija. A onda da rade na tome da šire svest i da moramo da se vratimo prirodi i da moramo da se vratimo biljkama koje nam i leče kožu, koje nam oporavljaju. Tako da ja se nadam da će to u budućnosti biti ovako na nekom visokom nivou
da kažem, da će prirodna kozmetika da zaživi i ovdje kod nas. Majo, hvala vam puno. Znači, strpljenje i rezultat će biti na kraju onako kakav mi želimo. Hvala vam još jednom. Hvala vama. I ovo sve prelepo izgleda, meni iskreno izgleda sve kao slatkiši da su, ali svaka vam čast. Hvala vam puno. Eto, to je bila Maja. Rekla nam je nešto više o prirodnim preparatima. Vodite računa o svojoj koži, o svojoj kosi, vodite računa o koži svoje dece i koristite prirodne preparate. Mi idemo na jednu kraću pauzu pa se vraćamo u studio. Ostanite uz nas.